Поуст Росси! И сейчас вы видели? Да. А я... Просто... Знаете, да успеешь, знаете, да успеешь. Допусти. Пусти. Эмерле, а ты шо, Эмерле? Ljudi, uskoro snimam fashion show i vi možete učestvovati. Znači ljudi, ako želite učestvovati u fashion show, trebate da odete na moj Discord server da se joinate i da dobijete supporter role, znači ovaj role ovdje. Znači, a taj role dobijete tako što pošaljete sliku u sac gdje vam se jasno vidi da koristite Mrlatov sac. To jest da ste nešto kupili sa moj sac. Odete u ovaj channel, pošaljete tu sliku da ste koristili moj sac i onda ćete dobiti voice channel u fashion show. I kada budem pravio fashion show, tu uđete. I to je to. Također ćete dobiti ovaj channel dodaj Mrleta. I svako ko koristi moj sac bit će dodan na moju listu friend. Ali znači ovaj channel vide samo oni ljudi koji imaju supporter role. Također ljudi u obavještenjima imate ostav e-box sa giveaway i samo treba da kliknete da participate. I to je to. Ko je prvi mit? Znači da li možemo doći do ostrva pre nego što bas krene? Ako okay. Tu sam, trebamo više puta padnemo, ali tako? Pa da. Ovako. Koliko puta treba? Pa ne znam, ja sam na sreću. Ne radi ljudi, ljudi radi, vidjet ćete kasnije. Da li čekiće možemo zapaliti kanistere? Gle, može! Može, beguj! What the fuck? Ne! Mit potvrđen, da li čekiće možemo da ubijemo kokošku dok je teammate koristi u vazduhu? Znači može da se ubije kokoška! Da li ću umreti ako na glavačke padnem sa motorom sa velike visine? Ajmo da vidimo. Što je ovo, what the fuck je ubijalo? Ne! Da li možemo da letimo sa autom ako ga udarimo čekićem? Dok smo na njemu, naravno. Može! Gle, može! Pa ne treba. Opa, what the fuck? Sljedeći mit. Ok, da li možemo da letimo sa kamionom ako ga udarimo čekićem? Aj, gas! Pa ne. Može. What the fuck? Aj sad. Da prvom da letimo sa slipstream. Ne, ništa. Šta vi? What the fuck? Što? Ok, sljedeći mit. Da li možemo da letimo raketom? 3, 5... Čekaj, 3, nisam rekao sad. Sad! Opa! Da li impuls granata može da nam spase život dok padamo? Ne! Uspio sam, može! Da li čekić može da nam spase život dok padamo? Ruši nas. Može! Mit 29, da li se može kakit u Fortnite? Ne može! Šta si ljubo toliko? Da li vas teammateovo telo može zaštititi od Excalibur eksplozije? Može! Da li je moguće zapaliti motor? Da korim je motor, alo! Korim je motor! Jel ovo moguće? Da li možemo zapaliti drvo zapaljivim motorom? Ne možemo. Znači, da li ćemo više odleteti ako se zaletimo sa motorom i neko nas dočeka sa čekićem? Okej, da ste gubiti. NE! O! Čekaj! Ljudi, mi smo ovaj mit pokušavali neverovatnih sat vremena. Pogledajte šta se sve desilo. Daj mi sad! Dosta je ovo, nemoj. Može još. Dosta. Eto ga. Ne! 65 na sve. Ovo meni odbacilo, what the fuck? Ovo ako ne uzim, ubit ću te. Okej. Pa duše! Čopar, da dođi ka mene. Dobre, bravo! Što da? Zaleci se. Da li će mi da uspe? Ali ništa spec opet. Ništa spec. Da li je moguće da se stvorimo na mapu pre nego što bas krene? Već se potroši 20 spec. Šta je? JO PA JEBE! Evo nas! Čekaj. Gde
sad. Evo me ovdje. Alo, ja sam na mapi. Alo! Pa uspeo si! Pa je! Jel ovo moguće? Zgličala mi se skroz kamera, gledam si gujicu. Pa pošalji, pošalji mi video. Vidi kako stoji na motoru, stoji na motoru. Baš stavi, stavi. Stojiš na motoru. Ako se zaletimo mangulicom i neko nas udari čekćem, da li ćemo odletiti daleko? Nisi spec. Da li je motor brži od auta? Da kupi. Brži motor, ljudi, brži motor. Da li je raketa brža od motora? Odnosno, da li je motor brži od rakete? Ajde, 3, 4 sat, krenti. Ajde, krenuo sam malo. Može! Brže malo, ajde opet, čekaj. Čovatan! Pa ne! Ne! Sad polupao ovaj kompjuter. Gas, sam pravo, sam pravo, sam pravo, nema levo desno. Brže malo raketa! Jo! A je! Ne, seri! Da li možemo da budemo nevidljivi? Uspit ćemo, ako nas ko ne sruši. Samo pravo, na ovaj tu, na to moraš da skočiš. Okej. Okay. Sad. To, vidiš? To, uspio si. I sad sam nevidljiv? Da. A je! Ali kad uključiš gledera, onda postaš vidljiv. Da, stvarno! Pa ja letim non stop u vazduh, mogli bi ovako da se vina. Ali to je zloupotreba, ljudi, eksploatacija, to će da ti ban. Znači, dajmo to da radite. Mit potvrđen! Nećemo imati dovoljno vremena. Jer treba vremena da... Eto, vremena! Ne! Jo, ček, mit! Da li mogu da sedem na motor pri padu? Čekaj, ne... A, nećeš da uspeš. Može! Ali, odbilo se. Jer, mogu dve RPG rakete da se sudare? Može kada? Mit potvrđen, raketa može da opali drugu raketu. Ovo sad malo zvučalo sas. Ni nazdrave da mi kaže. A ja sam od bala. Da li možemo da stojimo na drona? Znači mogu da se dronovi voze. Gle, ovo je mit potvrđen. Okej, okay, sad, da li možemo da uništimo dron čekićem ako stojimo na njega? Ne! Ne može da se uništi dron, ljudi. Ubio sam vranu. What the fuck? Vidim, ček. Opa! Go! O! Da li je moguće da udarimo svog teammatea čekićem dok on leti u vazduh? Ne može. Ja mislim da ne može. Mit ostaje nerazjašnjen. Da li možemo da odbacimo bombe sa čekićem? Ne može! Da li možemo dansovati ako se kližemo po ledu? Glavo, možeš! Može, ljudi! Glavo! To je moglo prije u sezoni 7, vidi ga! Da li se možemo voziti na shockwave kamenu? Udaraj! Da pustim! Pusti! Glavo u vazduh! Okej, okay, možemo da letimo! What the fuck, ništa ne... Šta bi? Nije. Da li možemo da letimo automobilom? Možemo, ali nažalost ne mogu da vam pokažem kako se to radi, ljudi. Ne mrle, ti svoje mrle! Da spusti malo. Kad odem u gore, Erik se treba da izađe. Ja onda gratim u čekće. Ne, mene! Ja na kamen pao, brate. Da li će naš timet koji je već nokan da umre ako ga bacimo dok letimo u vazduh sa njim? Vi mene kod taoca, brate. Vi imam eksperimente sa mnom. Daj mi ga. Udri Mišku! Au! Čak, šta će se desiti ako svi udarimo od jednom isto? 4, sad! Ujo! Ju! Što je ovo? Svi da ovo, šta je bilo? Da li možemo da radimo parkour na motoru dok padamo? Može! Može! Mit potvrđen, 100% radi. Okej, okay, sad ću da provam da li mogu da udarim čekićem motor dok padamo. Šta je bilo sad? Kao da sam ga udario, a nisam. Da li možemo protivnika ubiti objektom kojeg smo prethodno udarili čekićem? Promosio je! Sa čime si me sad ti ubio? Ti si me sad ubio sa čekićem. Ne, mislim da je opao na tebe! A vidit ćemo u replay, ajmo. Bio sam previše udaren, nema šanse da ste čekićem ubio. Možda plafon pao na glavu. Šta ste ovdje gdje su? Aha, da, ovo je ovdje. Može! Mit potvrđen! Da li protivnika možemo ubiti kamenom?
GG's. Mit potvrđen. Da li možemo udariti protivnika čekićem dok on leti? Može! Da li protivnik i mi možemo da primimo damage ako se istovremeno udarimo čekićem? 4, sad! To! Ja sam tebi dilo, ti si meni dilo. Mit potvrđen. Da li vatra može da istupi grudvu snega? Mislim da ne može, ljudi, ne može. Ne, ne može. Znači ljudi, da li vatra može da popravi naš motocikl? Ajde da vidimo. Okej, okay. Da vidimo. Može, ladno. Stvarno. Majke mi, ja, napunimo full health. Da li možemo da uništimo zip line? Mit potvrđen, možete. Možete uništiti zip line. Da li možemo sa čekićem da hodamo po vodi? Možemo. Ali sad mi je nestalo čekić. Znači, da li čekić može da odbaci lamu, ljudi? Ajde da vidimo. Može! Da li raketu možemo sprečiti čekićem? Ajde još jednom. Znači, pored mene puca raketu. Ajde opet, ajde opet. Ne može, ljudi.